Beograde, dobro jutro. Ako ćemo pošteno, Beograd ovog jutra ne izgleda Bog zna kako. Gledamo ga upitno, a on nevoljno sleže ramenima Karaburme i Banovog brda. Danas mu ne ide, Beograd danas nema svoj dan. Juče su se najzad sreli jedan otac i jedna ćerka i ovako se dogovorili. Ako ćerka prestane da puši, otac će joj kupiti automobil. A ako prestane i da pije, kupit će joj i vozačku dozvolu. Samo za malo para treba mnogo da se radi. Kad u trgovini probate odelo ili haljinu, odvedu vas u kabinu. A kad probate cipele, to morate raditi na licu mesta pred očima svih. Pa vas prodavačica može zapitati: zašto kupujete cipele kad su vam čarape potrebnije? Žali nam se jedan slušalac. Čim počne da misli, on zaspi. Mi nemamo objašnjenje za ovu pojavu. Samo ga molimo da ne misli dok radi. Nema više krađa automobila. Izgleda da je već svako ukrao po jedan. Košutnjak je pun manijaka. Jedni trče za ženama, a drugi bez razloga. Danas se sve manje kunemo u majku i sve ređe jedni drugima psujemo majku. Izgleda da sa majkama nešto nije u redu. Samo kukavice vole po nekoliko žena. Hrabri muškarci ne plaše se rizika da vole samo jednu ženu. Dok smo imali samo zajedničkih problema i interesa, više smo ličili na ljude. Lični problemi i interesi prilično su nas degradirali. Ne treba svakome dozvoliti da ima problema. Jedna ptica je sama na Dorćolu. Ako postoji još jedna negde u Beogradu, trebalo bi im pomoći da se sretnu. Jedan čovek umro je preko veze. Poznavao je nekoga u bolnici. Drugarice, šta ste uradile ako 7 sati sedite na najlepšem delu svoga tela? Na mlađima svet ostaje čim stariji donesu takvu odluku. Lepo je biti mlad, ali nije mali uspeh ni ostariti. Biti kriv za nešto veliko, to možda jeste privilegija, to ne može svako. Ali biti zaslužan za nešto malo, tu mogućnost svi imamo. Žena treba da je žena non stop, jer se nikad ne zna kad muževi mogu postati muškarci. U jeku su školske ekskurzije. Na kraju svake đačke kolone hramljuju ona deca u novim cipelama. Sve što imate, ulažite u stomak. To ulaganje daje brze i vidljive rezultate. Ulaganje u glavu je dugoročno i neizvesno. Najviše đubreta ostaje iza onih koji najmanje i najtanje jedu. Ničemu nije potrebno toliko ambalaže kao mrvi sira, mrvi hleba i mrvi luka. Proradile su sve beogradske plaže, ali na njima nema onih duhovitih tipova i poznatih cinika. Oni su superiorni sve dok ne dođe do svlačenja.
Ovog leta zakazan je u Vrnjačkoj banji sastanak one generacije koja je triumfovala na plažama slavne 1947. godine. Većina umetnika živi duže od svojih dela. Mnoga dela nisu dostojna imena svojih autora. Probudili se jutros debeli muž i debela žena i posmatraju se kao u ogledalu. Sličnosti im rastu, a razlike im se smanjuju. Zakrpite gaće za kupanje pre nego što krenete na letovanje. Jedna rupa na pogrešnom mestu mogla bi otkriti ceo vaš životni blef. Mi ne umemo ni da zavidimo i kad zavidimo izaberemo nekoga ili nešto što nas samo može poniziti svojom beznačajnom vrednošću. Ako nam nešto nedostaje ovog leta, to su komarci. Komaraca nema, ali time što ih nema ništa nismo dobili, samo ih nema. To je ona gora verzija boljeg života, da samo nema onoga čega je nekad bilo. Prosvetni radnici nemirno spavaju, naglo se bude i znoje. U san im dolaze ponavljači i daju tačne, briljantne odgovore. Da su mnogi ljudi bez vrednosti bili pametni i objektivni, nikad ne bi postigli ono što su postigli. Mnoge je samo glupost spasla od anonimnosti. Kakva li će nam biti struja koja se pravi od ovakve Save i onakvog Dunava? Sijalice će nam smrdeti kao gas lampe. Nema lepše slike nego vidjeti dve glave na jednom jastuku. Lepo je čak i onda kad su se našle na jednom jastuku jer nisu imale drugi. Dobra je svaka muka koja nas povezuje i loše je svako dobro koje nas razdvaja. Teško je biti dete i biti dobar. Lakše je biti odrastao i razumeti decu. Ako se plašite odgovora, ne postavljajte pitanja. Nije svako znanje lepše od neznanja. U malim kućama i malim stanovima žive se mali životi. Kada se ti životi presele u velike kuće i velike stanove, izgledaju još manji. Mnogi ljudi ne umeju da umru. Pokušavali su na razne načine, spajali i kombinovali razna zla i nedaće i opet ništa. Ne vredi, morat će opet da umre neko drugi. Blago ružnima, o njima se kad ostare neće govoriti da su nekad bili lepi. Ako rešite sve probleme svoje dece, ona neće imati drugih problema sem vas. Grabite, samo grabite. Mi se takmičimo ko će umreti na boljem položaju, ko će izgubiti život u skupljim kolima, koga će nadživeti što više skupih stvari. Ko voli svoje dete, ne može imati srca i da ga vaspitava. Nervirajte jedni druge ako vam to prija, ako bez toga ne možete. Svađajte se ako ste na to navikli, na kraju se pomirite ako vam je tako najlepše. U naše vreme ljubav se vodila po strogo moralnim pravilima kao šah, taknuto, maknuto. Ono što ste pipnuli, morali ste i uzeti. Danas nema takve strogosti. Pipajte koga hoćete, vraćajte poteze, bolje je i to nego da izgubite meč. Ostarilo se, drugarice i drugovi. Starost liči na televizijske drame. Dugo se gledamo u oči, malo govorimo i ništa se ne dešava. Kakva je razlika između drugarica i gospođa? Drugarice danju rade, a gospođe ne mogu noću da spavaju.
Svima nam je potreban neko ko će nas voleti mnogo, galantno i bez ostatka. Zatim nam je potreban neko drugi kome ćemo svu tu ljubav vratiti. Naša deca neće ono što je lakše, da budu bolja od nas. Izabrala su ono što je mnogo teže, da budu gora. Nema živog čoveka koji ne dođe u iskušenje da učini neko dobro drugom čoveku. U takva iskušenja dolazimo svi i po tome se ne razlikujemo. Međutim, slabići ne mogu da odole, pa učine dobro delo, a jaki ljudi imaju snage, pa se uvek uzdrže. Ne morate biti ni dobri ako vam je dobrota jedina vrlina. Lenji i dobri, nesposobni i dobri, ravnodušni i dobri, samo su kompromitovali dobrotu. Dobrota traži žirante, bar još nekoliko vrlina. Retko je zadovoljstvo sresti lepoga, pametnog i sposobnog čoveka ili ženu. Dosadili su nam već ružni i pametni, i lepi i glupi. Deci koja nisu dobra treba omogućiti da ostare. To neka im bude kazna za sve. Teško očevima ženske dece kad pomisle šta su sve nekad i sami radili tuđoj ženskoj deci. Žene su kao velike, a muževi kao male kazaljke na satu. Dok žene optrče ceo krug, muževi se jedva nekako pomere do sljedeće numere. Danas će se na pijaci gledati skupa teletina i siromašni penzioner. Penzioner će uzdisati, jao kako bih te rado, a teletina će izazovno odgovarati kad bi mogao. Berberi i zubni lekari prestajat će i ovaj dan na nogama. Oni sede jedino kad odu jedni kod drugih. Da se ne zamerimo prijateljima, mnogo smo se zamerili svojim idealima. Kad pametan čovjek govori gluposti, uvek imamo utisak da se nekome izvinjava i ulaguje. Pamet nije mala krivica. Neko je još uvek toliko mlad i vitak da se može sagnuti i ušnirati pertle. Za mnoge druge, pertle su samo daleka uspomena na djetinjstvo i ranu mladost. Neki drugovi pustili su duge bakenbarde, samo što ih ne zakopčaju šnalicom ispod brade. Vezali su kosu kao kacigu da im ne spadne s glave. Nemojte se ženiti zbog noći. Noću možete i spavati. Tražite ženu koja će vam rešiti problem dana. Tako to biva. Najpre se volimo, a zatim dođe vreme da se više ne volimo. U međuvremenu se pregradimo decom i živimo svako u svom delu braka. I ovoga jutra žene će pričati jedna drugoj šta su sanjale, a muževi šta im se dogodilo. U decu se ulaže mnogo ljubavi, truda i para. Sve skuplja proizvodnja dece. Međutim, ponuda je veća od potražnje, pa smo prinuđeni da decu dajemo ispod cene. Balkoni su ostali isti, a sve numere su nam porasle. Kako da prostiremo ona isti broj gaća kad su nam gaće u međuvremenu postale duplo veće? Saobraćajna milicija mrzne se na raskrsnicama beogradskih vetrova. Kad je ovako vreme, bolje je biti u zatvoru nego u miliciji. Puni su nam džepovi raznih ključeva. Sve se više zaključavamo u gluve prostore svoga vlasništva. Odrekli smo se svega što nije naše i tako postali sirotinja dostojna sažaljenja.
postoje drugarice i postoje ženske. Među njima ima velikih razlika. Drugarice idu često na sastanke sa mnogo drugova, a retko sa jednim, a kod ženskih je obrnuto. Na železničkoj stanici formiran je jurišni odred taksista. Ovu elitnu jedinicu birani su samo oni koji se nikoga i ničega ne plaše. Teško je usaglasiti mišljenje i stavove kad neki imaju samo stavove, a nemaju mišljenje. Čovjek je kao ona peščana ura u televizijskom kvizu. Vrijeme neprimetno prolazi i samo jednog dana osjetimo kako nam se pesak spustio u donji deo, u bubrege, u žuč, u mokraćne kanale i bešiku. Imamo prijatelja koji u krilu drži stomak kao unuče. Drži ga u krilu i prima odgovarajuće komplimente. Da je lep, da je porastao, da se vidi da neko brine o njemu. Druže, ima žena koje bi vas volele i peglale, ne zna se šta im je toplije, srce ili pegla, a vi idete tako, nevoljeni i izgužvani, živite na hladnom srcu, hladnoj pegli i hladnom rešovu. Razlika u godinama između muškarca i žene isplaćuje se u novcu. Sve neke manje ili veće interesne zajednice. Nigde slobodnog čovjeka da vam bude samo prijatelj. Poštenje i nepoštenje jedno drugom smetaju. Trebalo bi suzbijati ono čega ima manje. Nema više problema nepismenosti. Svaki nepismeni ima sekretaricu i bar jednog savjetnika. Vi vezujete čvorove, a mi ih odvezujemo. Drukčije biste ih vezivali kada biste ih sami odvezivali. Prosvetni radnici, smilujte se na decu, popravljajte deci ocjene. Deca nisu dobra, ali su slabe ocjene još gore. Ima mnogo rupa koje se žale da im nešto fali. Kad je neko šupalj i prazan kao rupa, očigledno je da mu mnogo fali da bude čovjek. Ako vam je teško da učite, udajte se. Ako ne možete da nađete posao, rodite dete. Mali problemi uspješno se rješavaju većim problemima. Jedan čovjek se žali: kad već ja ne valjam, da je bar sve drugo kako treba. Istina ima mnogo i raznih, dovoljno da svaki čovjek bude u pravu. Budite ponosni i nemojte priznavati svoje poraze. Sve što niste mogli, recite da niste hteli. Veličajte ono malo što možete i smejavajte sve što je iznad vaših mogućnosti. Čim vas nešto negdje zaboli, obeležite to mjesto flomasterom na koži. Možete staviti i datum kad vas je zabolelo. Tetovirajte se tako pre nego što stignete kod lekara. Ništa vam neće vrijediti to što vas je bolelo, ako u međuvremenu zaboravite gdje vas je bolelo. Srela se posle dužeg vremena dva burazera. A burazeri su zato što ne mogu da se sete odakle se znaju i kako se zovu i šta bi jedan drugo mogli biti. Zdravo burazeru, gdje si burazeru, šta ima novo burazeru, sve oprezno i polako dok ne dođu do nekog dragocjenog podatka o sebi. A najlepše ako se na kraju otkrije da su burazeri rođena braća. Neki ljudi žive kao pod kamenom. Pobegli, sakrili se, šćućurili se od straha i nepoverenja. Malo provire, pa opet pobegnu. Pokrili se kamenom da im bude lakše. Bogoradi jedan čovjek, dajte mi stan, samo da negdje smestim ženu. Ja imam gdje da živim, nego žena nema gdje da me čeka.
mi slušamo najpoznatije beogradske umove, a oni svoje žene. Evo još jedne od karakterističnih beogradskih slika. Poverioci su već odavno budni, ne mogu da spavaju, a dužnici još hrču i ko zna kad će se probuditi. Automobili su kao mala deca, stalno traže da ih nekuda vodimo. A i mi više nemamo drugih putokaza u životu sem saobraćajnih znakova. Uzmite nam nešto od ovoga što imamo, da bismo znali šta smo imali, da bismo bar mogli da žalimo, kad već nismo umeli da volimo. Nesreća je mnogih muževa što svoje najlepše doživljaje ne mogu da pričaju onima koji najviše vole. Razmišljajte o tome na vreme, lepše je biti nečija baba nego samo baba. Subota i nedelja liče nam na lavabo iz koga ne otiče voda. Sve što kažemo i sve što učinimo stoji među nama dva duga dana. A što duže stoji, sve je nepodnošljivije. Tek kad u ponedeljak ujutru otvorimo vrata, kroz njih će oteći mlaka i prljava voda naše dokolice. Najviše para potrebno je onima koji ne znaju šta hoće, koji nemaju pravih želja. Želje čuvaju pare, a nedostatak želja ih troši. Nasmešite se sa mnogo dobrote i malo, malo gorčine. Oprostite životu i svetu što nisu savršeni. Beograde, dobro jutro!